I pozdrav, draga Raja. Dragi moji. Evo, čistimo upravo prozor. Znači, dva smo očistili. Ovaj treći još ostao, čistimo. Stakla su očišćena. Sa sam oko očistimo. A pada nam kišu. Pa nek pada, šta ću, moram ga očistiti. Prav si. Dragi, ja dao kišu, Bože moj. Šta? Sad će nam ako Bog da i pajram. Kurbanski drugi. Možda bajram sredit. Jeste. Tako. Sve vrat očistit. I tako to. Čekaj sad ovu drugu vodu. Da. Da saperemo malo. Sa čistom vodom. Ja ne vode više s ovom. Sli ja moć barem TV. Hoćeš? Ja sam se iskreno ustručavala snimiti čišćenje stana, ali kad malo polje skontam, to ne bi i to, jel' tako? To ima veze. Ništa loše, jel' de? Pa ništa, pa će biti loše. Ja iskreno što se mene tiče, rado bi prala prozora, ali mi majka baš ne dozvoljava. Visoko je, pa eto. A ja bi rado. Ne možeš ti Mahni onaj raj malo. Reci. Evo narode. Tako. Čistivo radimo, znači. Treba se očistiti. Da je čisto, inače je uvijek čisto, ali eto sad pogotovo treba da bude. Jer čistim, stvarno radim kuću, a to se pojedini pitaju što ne radim, ja radim, nećem niko doći u rat moje. Ja sebi radim koliko mogu u ratu, koliko ne. Ostanim za sutra. Ja. Jer ako sve za danas uradim, sad sutra ratu. Eto, upravo se. Upravo si, upravo si. Znači, ti nemaš ništa protiv što ja snimam čišćenja. Nema. U redu. Je li to stala kiša? Mhm. Ali su crni oblaci. Ne, ne, pa... Ali bit će opet, nije to ništa. Pravi. To je samo nako malo stalo. Reda radi. Vidi da je tmurno vrijeme, nikako. Koji sam narasta je tmura. Aaaa. Eto ga. Možda li čisti lijepi. Gotovo, jel? Gotovo. Vidi da sam izglancala, vidi. Možeš ti onda samo dat meni... Čekaj, čekaj. Šta? Ostalo ti, jel? Ostalo na čoškovi sam. Vigla počeo mi čoškovi da popravi.
Reci, šta ti je ovo? Reci, publici. Ma, klin, to je slično onom, jer? Fino, dobro pere, čisti je. Dobro pjeni. To je kao nešto novo. Pa, slično arpu, ja. E, tako. E, sad je u red, da li ova čašak. Tako. Tako, eto. Uzmi ovu uruku, tamo uruku, tam na stol. Ti sad mene snim. Trebaš uzeti to ovog papira da te smoknim pa da odstiš što je veba kudok je. Može. A trebamo dignit pa ovo odstiti. Valja, valja. Pa ako hoćeš ja ću. Ja ću i to. Ti obriš. Hajde. Čekaj, sam da ga ne stavim.